mogu biti spremni. Koji će znati da treba činiti, koji će moći da sledi. 10 godina ne daju poštene izbore, 10 godina kradu na izborima. Zašto bi se mi plašili izbora? Mi smo ovde sa narodom, mi smo narod. Daju poštene izbore, pa da vidimo čija majka crnu vunu prede. Hvala vam, odluka je jednoglasna. Avlade, avlade, avlade. I evo i sada, posle ovolikih godina, mi opet mitingarimo. I nažalost, opet kao ona parola što piše gore, možda je niste pročitali, nekada smo birali prvu parolu večeri, snevao sam noćas da ga nema. I celim svetom izgubili rat i Kosovo.